Dodeljene su medalje za posebne doprinose Vitoslaviji i Vitoslovenskoj zajednici. Najviše odlikovanje, orden Vitoslavije prvog reda sa ukrštenim kablom i burgijom, dodeljen Virto Titu za sve što učinio za Vitoslaviju i za svakog od nas. Pored toga, dodeljen je i orden Vitoslavije drugog reda, sekretaru Virto-munističke partije Štefu Markoviću za najažurnije vođenje Vitozapisnika sa Virto sednica. Isti orden dobila Ivana Torbica za promociju vitoslovenske mode šetnjom na lokalnom korzovu. Orden Virtoslavije trećeg reda dodeljen je Ipčetu Bugarskom za promociju vitoslovenskih vrednosti tokom takmičenja u brzom jedanju lubenica. Zlatnu udaničku značku dobili su učenici osnovne škole Virto Tito iz Leskovca, jer su sakupili najviše Virto hartija. Agencija za transparentnost potvrdila je da je sve potpuno jasno, samo se trenutno ne vidi. Da bi se održala transparentnost, preporučuje Vitoslovenima da nose makar ružičaste naočare, ako već nemaju tamnije. Mornarica je porinula podmornicu sa staklenim dnom, radi transparentnosti prema stanovnicima morskih dubina. Vitoslavija nema šta da krije, te insistira na transparentnosti u svim oblastima. Naravno, izveštaj Vitoslovenske službe bezbednosti VSB, kao i tenderi javnih preduzeća, će takođe biti transparentni, odnosno, bit će pohranjeni u sefovima koji transparentno ne propuštaju svetlost. Treća trka, zabranog klikeraškog formata, Klikeri bez granica, KBG, vozit će se u četvrtak u Subotici na stazi Plinko. Prenos možete gledati samo na prvom programu Vitoslovenske radiotelevizije, tačno 20 časova. Ostaje da se vidi koja ekipa će ostvariti najbolji rezultat i kako će uticati na rang listu. Želim vam srećno kotrljanje. Kao što znate, ja sam Božidar Boža Horvat i molim vas, pritisnite volim, like, podeli, share i pretplati se, subscribe.